Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Dobrodošli u moj novi video. Ovo je vlog. Nađa trenutno nije sa mnom jer je ona otišla za vikend s drugaricama. Ovo je moj vikend bez Nađe. Napokon, šalim se. U svakom slučaju bila sam u školi. Danas je subota, znate da subotom idem nažalost u školu i da imam 2 časa fizičkog i posle istoriju i geografiju. Tako da sam imala ta 4 časa danas. I iz fizičkog smo radili kao muskulacijom, kako se to kaže, vežbe smo radili na spravama raznim i ovako i bez sprava. To dan je tema ovog trimestra koje imamo. Sad sam došla u tržni centar posle škole da kupim poklon za tatin rođendan, to što je tati u ponedeljak rođendan, a sad je jedini dan kad mogu da kupim i posle idem kući, tako da ovo neće primetiti ništa, onda ćemo moći da ga iznenadimo. Nađa i ja smo htjeli da mu kupimo neku garderobu lepu, tako da mislim da ću da idem u Zaru, u Zara Men. Tamo mi se baš sviđa garderoba, tako da ćemo da vidimo. Ajde, krenimo zajedno i idemo. Evo ga, jedan Irbas iza mene. Došla sam u jedan tržni centar koji je mnogo lep, imam dosta radi, tako da ćemo da vidimo šta ćemo da kupimo. Ja sam pogrešila i onda sam se šetala jedno 10 minuta u ženskoj radnji. Mislila sam da su povezane, ali preko puta je odmah Zaramen, tako da idem sad ovdje. I evo da je. Ćao. Kupila sam mu nešto, kupila sam mu seriju koji je ovdje preko puta. Tako da, nadamo se da ćemo se svidjeti. A idemo sad ovdje pa da pogledam još neku sitnicu da dodam, jer ja uvek volim da nekako bude 3 stvarčice, a ne samo 2, a vidjet ćete kad idem kući šta sam od to kupila. Evo me, stigla sam kući. Inače, baš je hladno napolje, znači smrzla sam se, ručala sam. Inače, pošto sam na nekom kao režimu ishrane posebnom, imam tačno šta da trebam da jedem i koji dan i za koji obrok, tako da sad za ručak sam jela voće, jela sam ananas, jela sam 2 naranđe, mnogo su bile ukusne, i jela sam 1 jabuku, tako da sam se za sad najela, jer ja stvarno obožavam voće, mnogo je zdravo i treba stalno da ga jedete, znači nema koje voće ne volim. Omiljene su mi jagode i trešnje. Znači, svo voće volim, sve mi se ponekad jede, onako baš, i kajsi. Kajsi, kad sam bila mala, to su mi bile, znači, to mi je bilo omiljeno. A sad su više jagode i trešnje. Tako da jedva čekam lepo vreme i proleće kada to raste da mogu da jedem. Nebitno. Nadam se samo da neću brzo da ogladanim. Sad ću da uzmem malo da radim domaći pa i da učim pa ću da vidimo. Vidimo se. I evo već učim nekoliko sati, pao je mrak. Inače ovo je neki tekstić španskog što smo radili. Lejos de la ciudad, ne gledajte mi nokat, inače užasno mi je, skinuo mi se nokat i pukao mi do živce i lak mi se sve skinuo, tako da odretno, nemoj se da gledate uopšte. Mislim da ću sad uzmem, da, sad ću više da uzmem da nalakiram zajedno sa vama, jer je to odretno, ovako bez laka, pa bar da mi bude mali, normalan nokat. Evo, lak. Lakiramo moj mali noktić. Fuj, fuj, fuj. Inače, ne znam da ste primetili, ali svi... Zdravo.
Kada radite nokte, vi devojčice, jel da vam posle budu odvratni nokti i tako tanki? Vidite sad kako mi se polamio i mnogo me boli. Mama, užasno me boli. Puklo mi do živca. A ovaj da vam ne pričam ovde, morala sam da stavim flaster zato što mi je tačno tu na pola puklo i ne mogu ni da skinem ni ništa, krv mi je išla, haos. Pađi, pađi. Gde je moja ljubav? Gde je moja ljubav? Tu si ti. Beba moja. Inače, ne znam da li sam vam rekla da sam ogladnila, a tek je 6, tako da ne znam da li ću sad jedem, rano mi je još uvijek da jedem. Pa ću verovatno još malo da se čekam. Da večeram. Tako da, da, sad trebam da idem kod Čiki i Strine nešto i kod Đinice, Anetejice i sve da se vidimo. I taman kad se vratim ću da večeram, znam, pošto neću puno se zadržavam. Ne znam da li ću da idem sama ili sa mamom i tatom ili samo mamom. I tako. Inače, nađa kod drugarice na okeanu Francuske. Za vikend su otišle njih 4 najbolje drugarice, tako da uživaju tamo i mislim da vam snima svašta lepo, tako da očekujte. I evo nas mama i ja, ovako smo se obukali zato što je zima, a evo ga, nam ga svetlo. Sunce! Da, ti reći sunce! Idemo, bili smo da kupimo hleb, pa smo ga ostavili sad kući, a nervira me ovo svetlo. I sad idemo kod Čiki Strine, tako da... A da vidite kako sam lijepo obučena, mnogo sam lijepa. Evo i mama je mnogo lijepa. Kladno je! Mnogo je zima. Ono me snima, a zaprekava. A nemoj tako brzo beži. A, da, čekaj. Što? Ne možeš da pričam. Što ne možeš da pričaš? Zato. Što? Zato ima veliko usne. Da vidim tvoje usne. Skloni ruke. Wow, a ti si meni to stavljala, jel tako? Mhm. Ajde mi stavi opet. I šta mi je sad to? Usne. Usne? Ne, beba, beba. Beba, kakva beba? Ne. A ne, pipaj, šta? Laža! Aaaa, nisi mogla da se setiš. Laža, cucla. Šalim. Deći ti, doći, možda da vidimo tvoje lepo pijamo. Doći. Šta ima tamo? Zdravo. Doći. Šta ću tamo? A ćemo da vidim. Šta one tu rade? A ću da vidim sam kako ti je veliko. A, one da vide, čekaj. Nemo je da se pusti. Ajde. Gledaj, okreni. Jao, šta ti je to? Šta je to? Sad jednu crtu. To je laža. A laža? Gledat će lažu. Ajde, idemo vam. Ajde. Ajde, čao. Čao. Be. Jeste. Jeste. Bati. Bati, šta radiš to? Ja ću da gledam moj telefon. Kako je za njih? Što badi? Da li moguće sam zaspala sa ovim minđušom? Badi, nema da me lišeš. Da! On je poluda. Badi! Kako sam? Nespa.
Evo nas opet malo. Ja sam se bila probudila, videli ste kako me Badi budio. Znači, evo ga, on sad sedi ovde. Badi? Deći. Tako da, ne znam šta mu je bilo, samo me je ljubio kad sam ustala i tako ga mama često vikendom kad... Pošto ja, znate da subotom idem takođe u školu, tako da imam samo jedan dan u nedelji kad bih mogla duže da spavam, to je nedelja. I to ne spavam previše dugo jer imam dosta obaveza, imam da učim oko videa i tako to. Ali dobro, s obzirom da nađa ovog vikenda nije tu, tako da nisam imala nikakve obaveze oko sada nešto imamo puno da snimamo, editujemo ili tako nešto. Tako da sam mogla... Jao, malo duže da spavam, a on me je budio. Inače, posle toga smo išle, doručkovali, malo sedeli, igrali se nas dvoje. I nakon toga smo išli u prodavnicu, Badi i ja, da. I u šetnju, da ga malo prošetam. Mogu da vam kažem da me ništa nije slušao. Da je samo želeo da trči, mi smo svakako trčali onako malo do prodavnica, ali nije mi baš toliko blizu prodavnica, tako sam crkla. Trčali smo sve vrijeme da se on malo istrči, kad sam se vraćala, on je isto htio da trči, a ja, meni pune ruke, cijel karton jaja sam kupila, kafu i kupila sam dva bageta, ali dva bageta su onako dugačka, tako da, evo idem! Tako da sam morala, i sve mi se polomilo, onako da nosim, mi se sve polomili bageti, haos, ali dobro, uspeli smo, stignemo kući. Sad ću da dođem za me, mama i tada. Tako da smo sada došli iz prodavnice i uzela sam kompjuter da tu vidim što imamo nešto oko mailova, YouTube i tako to, oko mi nešto da radim. I naravno opet da učim jer te ja vikendom, s obzirom da imam samo jedan dan vikenda, to jest onaj subotom idem samo prepodne u školu, znate da se u Francusku ide cijel dan, ali svakako taj dan mi baš brzo prođe i onda imam osjećaj kao da nemam vikend, samo nedelja, ali dobro. Tako da nastavljam da učim, da nešto radim. Nađa nam dolazi večeras. Ćemo da vidimo šta ćemo još da radimo. E, Badi. Sad ćemo ja i Badi malo da slušamo muziku i da se igramo pre nego što uzmem da učim. Ljubi, poljubac. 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 Badi. Badi. Poljubac. Mua. Mua. Neće sad. Šta je bilo, Badi? Hoćeš smaki? Ne! Ne! Gledajte šta je naučio. Ne! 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 Dobra kuca. Izvori. Ruckam smaki! Bravo, Badi, bravo! Bravo, nema više. Jedan smoki, nema više. Moja beba spava. Kako bih ja mogla da napišem jednu lekciju, a da negde ne ostavim svoj potpis? Wow, ljudi. Bukvalno, ako pogledate bilo koju moju svesku, vidjet ćete moj potpis. Svuda, svuda, svuda. Ne znam da li imam, niti nisam zalijepila. Inače, ako vas zanima što učim, učim trenutno sociologiju, gdje pričamo o Marx Weber. Ne znam da ga znate, Karl Marx. Mnogo su poznati. I da, i jako su zanimljivi. Bebo. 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 Imao gledam vlogove. Ja verujem da vas mnogo interesuje ono što ja učim, a ja ću sada da vam kažem o čemu ja učim. Pošto trenutno učim sociologiju, mi pričamo o različitim klasama. Ne znam točno kako se sve ovo kaže na srpskom, ali nema veze jer vas to jako zanima. O stratifikaciji i pričamo o nejednakostima, o ekonomskim i socijalnim nejednakostima. Tako da ću ja sada da vam ispričam šta sam ja naučila. Dobro, slušajte, sve ćete razumeti. Toute les sociétés humaines connaissent une forme de stratification, c'est-à-dire qu'il existe différentes positions sociales qui ont
du prestige, du pouvoir et des richesses. Oh mon Dieu, oh bon Dieu. Il y a donc les inégalités. Les inégalités, oh bon, j'imagine, qui peuvent prendre différentes formes. Elles ont notamment été analysées par Karl Marx. Oh bon, j'ai... qui a mis en avant un caractère, qui a mis en avant, qui a mis en avant le compte des classes sociales. Par la suite, Marx Weber, je t'ai regardé, a contesté sa vision en développant un caractère pluridimensionnel des classes sociales. Oh mon Dieu, des groupes sociaux australiens. Ceci nous amène à nous questionner sur la stratification actuelle de la société française. Znam da ste sve razumeli, da vam je bilo jako interesantno, zato vas volim najviše na svijetu. Da, zaboravila sam da vam snimim kako je Nađa došla konačno. Nađa, hoćeš da nam kažeš kako si se provela? Ne lega, kao što vidite. Ne, suže sam spava, ali sam se stvarno lepo provela i bilo mi je mnogo lepo. I? Jesi jedno čekala da se vratiš? Jesam, bilo mi je ipak lepo, ali mi nedostajalo moja se kancela. Ja, wow, kako da ne. Inače, za tačno 3 minuta otprilike je tati rođendan, tako da ja sam setila da vam nisam pokazala šta sam mu kupila, ali rekao sam mami i Nađi, kad je mama išla po Nađu, da kupi i neke kolače. Jer kupili smo tati omljene kolače od jagode. Jeste, tako da smo to je bilo zapakovano u kutiju, ja sam napisala na njoj nešto, sad ću to sve da vam pokažem i... Njegov rođendan, još malo. Upravo sam se iznervirala što je ovo malo umazano. Ja kažem Nađa, pa ko je ovo umazao ovako? Badi je izlizao. Inače, Badi je osetio da unutra ima nešto ukusno. Evo ga, to je poklon. Inače, tu je jedan prelep džemper, kapa i čarapice. Kako sam ti imam poklon kupila, zar ne? Vidit ćete kad bude otvorio. Nije, ali ja sam birala. Inače, da, moram da napomenem da je poklon od svih nas. Evo, čekam da vidite ovo. Ljudi, verovali ili ne, trenutno je 3 sata i 20 minuta ujutru. Ja sam upravo završila učenje španskog jezika. Inače, Nađa mi je mnogo pomogla i ostala je budna sa mnom do ovoliko sati. Zato što sutra imam neki jako važan kontrolni, a ja je španski nula. Tako da mi je dosta pomogla i sve sam naučila i iskreno se nadam da, pošto ne znam o čemu će da bude i šta će da padne, kao tema je napredak na srpskom. Tako da... Imali su razni tekstovi. Ja se nadam da smo je nađala ovo što smo spremale do ovoliko sati, spremale za dobri tekstovi, da će neki od tih da padnu i da ću da znam da uradim. Tako da, to je to. Ja bih htjela ovdje da završim ovaj moj vlog bez Nađe. Mislim, Nađa na kraju došla i spasila me, ali ovo je bio vlog bez Nađe. I nadam se da vam se svidjelo, po meni se vidi koliko sam umorna i da to nije normalno. Ali dobro, ako vam se ovaj vlog svidjelo, obavezno lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. A ja vas volim puno, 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 isto kao i Nađa. I hvala vam što pratite svakodnevno naše klipove i mi se stvarno trudimo da svakog dana izađe klip, kao i do sada uskoro 2 godine će biti kako svaki dan izlaze naši klipovi, baš svaki, i trudimo se da uvijek budu raznovrsni i zanimljivi, tako da vam veliko hvala na toj podršci i volimo vas puno i vidimo se. Ćao, idem da spavam.